Sjećam se jutarnjeg programa Ja učim srpski i stvar koja mi je onako prijala ušima bila je Pokaži mi gde Dunav ljubi nebo Josipa Lises. To mi je ostala omiljena pesma. Moje ime je Marinika Jasmin Lorena i rođena sam u Krajovi u Rumuniji pre 23 godine. U Srbiji sam došla kao 10-godišnja devojčica 1995. godine. Moja majka je u Kladovu stigla, kako bih rekla, zbog ljubavi prema mom očuhu. Trenutno se bavim trgovinom, znači trgovac sam u prodavnici. Bavim se privatnom masažom. Radim istraživanje penzione problematike kroz sistem osiguranja. Bavim se prevodima na rumunskom jeziku i konkretno tu sam saradnik televizije, lokalne televizije u Kladovu. A ti si bila tamo na rumunskom festivalu, tako? Ne. Sjećam se. Prepoznao sam ti glas. Radim u trgovini iz prostog razloga što su mi tu sigurna neka primanja. Vidimo se, prijatno. I mogu da budem u kontaktu sa mušterijama, odnosno sa ljudima, što je meni jako važno. Zateknem sebe kako razmišljam da sve što radim, radim zbog ljudi, za ljude. Ja sam baš kao mala putujući vozom od Temišvara do Krajove, naravno pored Dunava, posmatrala svetla na drugoj obali Dunava i pitala sam se šta to tamo ima i kakvi su ljudi. Tad sam imala 5 godina i sjećam se da sam mami baš rekla ja bi baš volila da živim na drugoj strani bare, zato što tamo ima više svetla nego ovde. Znate, tamo je u to vreme bilo doba restrikcije i nismo baš mogli da se radujemo svetlu. Rumunija mi nikako ne nedostaje, samo da znate, imam baru ispred sebe, Kladovo je na interesantnoj lokaciji, tako da preko puta barice, odnosno preko puta Dunava mogu uvek da vidim svoj narod, mogu uvek da imam prilike da pogledam taj svoj rumunski pejzaž. Nije mi neki problem da brzo otputujem tamo, nema bog zna koliko kilometara. Imam 2 imena, imam 2 zemlje, dakle odbrojavanje mi počinje od 2. Bună ziua, stimați telespectatori, și bine v-am găsit pe studioul programului... Uspela sam da pronađem sebi neku interesantnu priliku na lokalnoj televiziji u Kladovu. Znate, tamo se trenutno emituje program na rumunskom jeziku, tako da sam ja kao saradnik televizije tu prevodilac i mogu tu da budem u kontaktu sa ljudima odande. Znači, pošto su mi gosti uglavnom iz Rumunije ili ljudi koji znaju rumunski jezik i vezani su za tu zemlju na ovaj ili onaj način, onda mogu da ja budem u kontaktu sa njima. Onda sam ja, to doživljavam sebe zaista kao spona, kao veze između tih 2 zemalja. Halo, dobar dan gospodine Mančeviću. Lorena ovde, kako ste? Cijel život je slobodno vreme, naš posao od 8 sati je slobodno vreme. Ja sam odabrala da radim tamo, tako da nije meni niko rekao moraš tamo. Dobar dan. Kako ste Mančeviću? Kako je? Odlično. Putovali ste? Postoje stvari koje radim da bih sebe izgradila. Postoje stvar koju radim konkretno zbog materijalnog opstanka. Postoje stvari koje radim iz čistog entuzijazma i smatram da je 24 sata dnevno sasvim dovoljno. Ćao. Ćao, Nale, šta radiš? Evo me, izvoli. Si dobro? Jesam. Završila sam srednju medicinsku školu i ne radim u zdravstvu iz prostog razloga što je trenutna racionalizacija i reorganizacija onako u punom cvatu. Šta se radi nakon nekih
medicinskih poduhvata i onda ona baš održava protokiseonika, cirkulacije i Masaž. veze između jedne osobe sa drugom osobom, konkretno kontakt. Tu na osnovu instinkta može da se stvori odmah, može da se proceni da li ta osoba može meni da prija, da li ja prijam toj osobi, da li ćemo razgovarati u narednih 10 minuta ili se više nikad nećemo vidjeti. Čujte i počujte. Pozorište. Uspjela sam da izrežiram do sad 2 predstave, nadam se da će ih biti još. Izabrala sam da radim sa decom iz prostog razloga što su deca tu čak i kada kloneš, čak i kada nastupi onih 5 minuta umora, oni ti prosto ne dozvoljavaju da se umoriš i baš onako nalaze način kako da te pozitivno stimulišu. Učila sam engleski normalno u osnovnoj školi, učim ga i dalje, usavršavam ga. Kroz posao osiguranja imam prilike da usavršim nemački, a onako za svoju dušu počela sam da kroz alijansu, odnosno program Francuza i Srba u Kladovu, idem na časove francuskog jezika i učim ga ovako na jako interesantan način. Kad sam ja počela da učim vaš jezik, u mojim priručnicima je stajalo srpsko-hrvatski, sad je to konkretno srpski, ali nije ni važno. To je jezik koji je mene spojio sa jako interesantnim narodom i ljudima i baš me briga kako se zove. Ekipa ljudi sa kojima se krećem je ista kao ja, prosto ne podnose prazne dane, ne znaju baš da se dosađuju, nikad to nisu naučili, ne znaju kako se to radi, tako da naravno tu mi je mesto sa njima. A kad se moje danas završi, onda ja dođem kući. Da, dođem kući i kad dođem kući onda dođe onaj moment kada se ja prisjetim šta sam sve radila u tom i tom danu, možda šta treba učiniti sutra. Tu su pripreme, naravno nedeljni plan bez koga ja ne mogu da živim. I onda samo mogu da poželim sebi i svima koji me čuju, ako me čuju, laku noć. Pa sutra je moj omiljeni dan.